Mi smo izvešte dali u vidu filma, tako da su sve naše članice i građani Pirota mogli da vidi šta smo mi radili u poslednjih godinu dana. Evo, dve godine već prošlo kako smo formirali ugovornu okružnu privrednu komoru Pirot, jedinstvenu u Srbiji, i mislim da su naše članice, to je za nas najvažnije, zadovoljne. Imali smo puno aktivnosti. Ovu godinu obeležilo to da smo većinu aktivnosti koju Komora Srbije, Privredna komora Srbije radi u regionu u saradnji sa regionalnom komorom iz Niša i to radili u Pirotu. Tako da smo deo komorskog sistema Srbije i ono sve što je moglo da se desi u Beogradu desilo se i u Pirotu. Ili ono što se desilo, desilo se u Pirotu. Tako da, eto, komorski sistem Srbije na taj način je dobio još jednu članicu, to smo mi, koja sprovodi aktivnosti koje se rade u celoj Srbiji. Krećete u nove radne pobede, još jedna godina pred vama, da li su neki veliki poduhvati u planu? Pa šta da vam kažem, mi imamo plan rada koji usvaja Upravni odbor i Skupština, kao i svake godine radit ćemo i edukacije, radit ćemo i ono što rade sve komore, a u svakom slučaju za nas je najvažnije da spajamo privrednike i sveta i Srbije jedne s drugima da bi mogli da bolje posluju. Zadovoljstvo mi je da je na današnjoj Skupštini su bili predsednici Privredne komore Crne Gore, ministar privrede Republike Srpske, predsednik komore iz Republike Srpske, predsednik komore Banja Luka i tako direktor direktorata Slobodnih zona Makedonije. Tako da smo na neki način imali goste sa strane koji su nam dali podršku, s kojima smo radili, jer smo mi već napravili 15 međunarodnih ugovora o saradnji sa različitim i komorama, institucijama koje se bave privrednim aktivnostima i eto to tek je dve godine prošle. Treba nam još nekoliko godina da bismo bili samoodrživi.